Tako da, znaš, ništa, ovaj, tu sam trenutno, pitao si me šta i kako, imam ugovor sa FFC-om, ovaj, iskreno ti kažem, ne znam šta se još dešava s time, spominje se meč sa nekim Brazilcem, krajem novembra, ja to čekam, šta će biti s tim, opet vidim da su neke vize, se krenulo, da, vidim da su vize neke probleme, da se tu nešto dešava, neke, vidim da se već, sinoć se to zavrtelo, nadam se da će im, ovaj, da im je to super početak, start bio, sad vidjet ćemo šta će biti, ako bude nešto, ja ću naravno to izbaciti na svojim društvenim mrežama, čim bude zvanično, šampion sam nek dana, ja uvek bih volio da se borim pred domaćom publikom, mislim da je to opet ono, super osjećaj ono, u svom si gradu, zemlji, šta god. Tako da ovaj, dugujem i zahvalnost Aleksi Balašić i Megdan produkciji na svemu do sada što su radili za mene. Opet živim u Švajcarskoj, jedan meč bi možda odradio godišnji tamo i zbog tih sponzora i zbog ljudi. Imam tamo svoj džim, naš onaj... Ima tamo onaj SHC, tako se nekako promocija zove, tako? Ima Smak, onaj... ima Hit FC. Ima onaj gdje se natječe, ima... sjeću se. Sad ima, ima, pojavilo se neki, ima taj, ti misliš na Straight and Honors. Točno, Straight and Honors. SHC. Točno, tako, SHC, da. Ovo, ima, ima par organizacija i ovo, kod njih sad to isto je ekspanzija zbog Volkana, zbog nekih naš stvari. Ovo, ima i par poznatih boraca kao Ivan Musardo, je Subena Moto je tamo. Mm-hmm. Fascinantno, mene svi pitaju kako tamo se ne spremaš za meč. Tamo ima uslova, ima svega, nema toliko dovoljno znanja i džimovi neki koji su, ajde kažemo, dobri, su mnogo daleko od mene, po 250-300 km. Znači, mm. Nema šanse da sklopim... A di si uopće gore? U Bazelu, nema sad, znaš. Tako da ovaj, nema šanse to da sklopim i ono, znaš, jako je to veliki problem. Ovaj, tamo isto, ovaj, kažem ti, volio bi da odradim neki meč u Švajcarskoj zbog ljudi, već me tamo dosta ljudi prepoznaje na ulici, prilazim i imam taj neki džim gde ja držim treninge kad sam u off-seasonu, kad zakažem meč, onda ništa ne radim, drugo sem ovoga. Tako da ono, i zbog toga opet ne bi bilo loše zbog tih ljudi da tamo, već sam odradio sad zadnji meč, radim na Hit FC u Cirihu i fenomenalno iskustvo imam sa njima. Odlična, odlična promocija, tako da vidjet ćemo. Kako je život u odnosu na, ti imaš super, evo ovako, mogućnost, pola godine si tamo, pola ovdje, kakav je razlika u životu između Švicarske i Srbije? Sve plus i minus, u svemu imaš plus i minus, znaš. Ovamo su mnogo bolji uslovi za život, neka normalnija atmosfera, normalniji vazduh, što bi ja rekao, nema tenzije, ne gledate niko na ulici, svi gledaju svoje posla, znaju zašto rade, možda priuštiš deci nešto. Najnormalnije je da ti, ne znam, tamo zimuješ, letuješ, da... Znaš, ne znam, to zdravstveno osiguranje, te neke stvari, jednostavno je sve uređeno i zna se ono što se kaže ko kosi, ko vodu nosi i to je jako bitno. S druge strane, društveni život je nula. Da, zapadnjački, to svi kažu, zapadnjački sistem, jednostavno, ono, znaš, svi robuju, posluju, rade za te pare da bi nešto sebi, ovaj... S druge strane, jako je skup život i ostao. Opet u Srbiji, Vučete, naravno, tvoja zemlja, Beograd, isto moja supruga isto kaže da se ona osjeća u Beogradu kao kod kuće, a ne, iako je rođena tamo, tako da, ovaj, ipak je naš mentalitet, naš jezik i nešto, i ono, nema toga sad družujem, idemo, pijemo kafu, zezamo se, naš, ono, tamo je sve... Sterilno. Da. Sterilno. Znači, subotom sve radi do 6, nedelja ti ništa ne radi. Znam, isto to, znači, ono, hoćeš nešto da kupiš, idi na pumpu, da kupiš, posle 10, možda ideš na autoput, ima jedna benzinska pumpa koja radi, da kupiš nešto. A ja ono rođen u centru Beograda, na Crvenom krstu sam odrastao, znači 24 sata mi je sve otvoren. Mm. Od ponedjeljka do nedelje. Šta god ti treba, tu je, znaš, totalno drugačiji jednostavno taj sistem, ali okej, što se tiče porodiče, tamo je porodičan život i zna se zbog čega smo tamo i ostalo, tako da ovaj... Misliš se preseliti stalno tamo i super pa, šta, mi se vraća? Pa mi je rođena tamo, ćerkica jedna i druga su isto žive tamo, ovaj, tako da, znaš, nerealno je da ja kažem, ono, znaš, ona isto ima pristojan posao, deca imaju mnogo normalnije uslove, sutra se školuju. Jasno, jasno. Znaš, ono, pa mislim, samo i taj švajcarski pasoš koliko ti donese benefita u životu. Jasno, slažem se. Putuješ da nemaš vize, te ne gledaju ljudi kao da si, ne znam, pao s Marsa i ostalo. Znaš, jednostavno, naravno, ja uvek ću se vratiti u Srbiju i Beograd, naravno će moje deca znati i srpski jezik da pričaju i našu kulturu Balkana, odakle smo. Nemam ja nikakve predrasude ni prema Hrvatima, ni Slovencijama, Crnogorcima, Albancijama, znači sve, mi smo svi isti narod. Brate, izvodiš nam krv, svi smo mi isti. Mm.